da i 30.000. poljubac doživite kao prvi. Merkur osiguranje. Osiguravamo najvrednije. Osiguravamo život. Naš posao je da svojim znanjem i iskustvom osiguramo bezbrižan život za svakoga. 190 godina tradicije. Wiener Stetische osiguranje. 10 godina dobrog posla u Srbiji. Pouzdana medicinska nega. U više od 30 gradova i 200 zdravstvenih ustanova. Profesionalni doktori. Savremene metode lečenja. Kolektivno i individualno. Prilagođeno različitim potrebama. Dobrovoljno zdravstveno osiguranje. 24 časa dnevno, 7 dana u nedelji. Zdravlje bez čekanja. Razlika koja znači. Wiener Stetische osiguranje.